Koliko je vrućina, ja ne mogu da vam opišem. I zdravo svima, dobrodošli na naš novi video. Da li vam je vruće? Meni previše. Zato moram da koristim ovu svesku, nadam se da se ne ljutite. Ovako, kao što možete vidjeti po naslovu, danas počinjemo nazovi novi serijal koji se zove Učimo utorkom. Danas je utorak i danas učimo uzbudljive stvari, nego kao razumite. Dakle, učimo utorkom sve što je na neki način zanimljivo. Ne mora da znači da učimo samo da spremamo nešto ili da nas tako biće. Da, ja mislim da će biti najviše hrane jer jednostavno to je logično. Ovih dana sam specijalno inspirisana YouTube kanalom Pivokosa. A ako pratite, onda znate o čemu pričam. Ona ima kao svoj serijal koji se zove Kuvanje bez recepta. Znači, ona sprema sve šta joj padne na pamet sa nekim svojim duševnim receptom. Što god, ne znam što sam htjela kažem. Nema veze. Tako da sam ja danas odlučila da napravim nešto što mi je u trenutku palo na pamet i onda sam se sjetila kao utorak je, znači učim ovo da spremam, što znači učim utorkom, mogu da pokrenem novi serijal i da radimo nešto. Ovako, danas radim jedan najteži, bukvalno najteži recept, a to je, pazite sad, čaša vode. Vi niste svesni koliko je ovo teško. Sve što vam treba, pazite, mnogo komplikovano, je čaša i voda. I ceo proces traje. Niste svesni koliko. Samo sekundu. A to je sipete čašu u vodu i dobijete čašu vode. Nadam se da vam je uvod bio zanimljiv, tako da možemo da krenemo na možemo da krenemo na pravi video. Ovako, sada ću ja vas da prebacim ovde, da biste vi gledali sto i da vidite šta ovde sve radim. Može? Može. Ajmo. Prvo ću vam reći šta vam treba sve za ovo. I još uvijek niste pomereni, ali nema veze. Pravimo neki kao cheesecake. Mada nije ni cake, a nije ni cheese. Tako da je pavlaka, tako nešto. Evo, pokazujem ovako. Prvo što vam treba je voće koje ćete upotrebiti za taj cheesecake, jer svi znamo da cheesecake sadrži neko voće. Ja sam ovog puta izabrala maline i nisam uzela mnogo jer grdko me je da ih berem, ako mi razumite, zato što su one grančice, onako imaju iglice, imaju trnje i onda ne mogu. Dobro je što sam ovo ubrala, inače ja ne volim mnogo maline, tako da je meni ovo idealno. Inače pravimo sad samo jednu porciju i mislim da ove maline čak neću ni sve da upotrebim, ali nema veze. Ovako, znači maline, onda pavlaka i sad pošto je pavlaka kisela, onda, a svi znamo da je cheesecake i pored toga što je kisel ima malo slatkoće, tako da smo uzeli i malo šećera jer, dodat ćemo, mislim, nemam pojma, to mi sad palo na pamet kao ja znam šta radim, ali nema veze. I naravno svi znate da skroz na samom dnu ima sloj keksa ili čega već, tako da ovog puta koristimo posnu mlevenu plazmu. Plazma je moja ljubav, mlevena plazma je život. Ok, sad vas premeštam ovde i počinjemo sa spremanjem. Evo ovako, ja se nadam da se sve vidi lepo. Ako se ovo čudo pomeri, ako padne, ja nadam šta ću da radim. Ovako. Uzmemo jednu čašu u koju ćemo da stavljamo ovo sve. I sada, znate šta sam upravo skontala? Ja sam genije. Napravit ćemo, znate svi keks i mleko? Tačnije, mlevenu plazmu i mleko. Ovog puta ćemo da napravimo pavlaka plazma pavlaka. Keks i pavlaka. Dakle,
uzmemo kašičicu i stavimo. To ćemo sve odmah tu da radimo jer može nam se... Ne ide na izložbu nego u stomak. Ovako. Ajde uđem još malo, valja se. Ok, ajde još jedno. Evo ovako malo. Jer možda nam se ne svidi i onda kao džabe smo radili sve. Dobro, palaku ostavimo. I stavljamo plazmu. U stvari, možda bismo mogli prvo pavlakicu malo da promešamo. A zašto mešamo pavlaku? Ok. Sad stavljamo plazmu. Kako znati kad je dosta? Nikako! Ajde sad promešamo. Šta je ovo? U stvari, onda probate malo. I shvatite da je savršeno. Ok, da ste vi jedan kreten što ste sad ovo sve uradili. Ali nema veze sad. Opet ovako. Hop. I ovako. Hop. Poenta je ovo sve staviti lepo na dno. Ajde! I posle kratke pauze se vraćamo u program. Kao što vidite, ja sam ovo malo izravnala, koliko toliko. Mislim, ovo vam je neka mini užina pred užinu koja sledi pre ručka ili pre večere. Tako da napravite nešto baš malo. U stvari, ovo je i dobro što smo uradili ovako, što smo stavili malo. Znate zašto? Zato što prvi put spremamo. I onda je logično da upotrebim manju količinu. Da ne bih napravila haos i da ne bacim ovo sve. A sada, ovo možemo malo da pomerimo. I na red dolaze malinice. Ne znam da li da ih ovako uništim ili da stavljam cele. Ajde, svaku ću na pola. Tako. Da li se vidi? Vidi se. I sad stavite maline. Moram da ćutim jer se divim ovom savršenstvu. Mada ja mislim da se na kameri čak i lepše vidi nego što je uživo, ali nema veze. Kao što sam rekla na početku, ovo ne ide na izložbu, ide u stomak. Ovo je ružno. Jadno. Ovako. Ono kad kažete ne valite maline i onda stavite kilo malina. To samo ja mogu. I evo ga. U stvari je ovo idealne veličine, samo što je čaša mnogo velika. Pa vam se onda čini da je mnogo malo. Ali sve stvar perspektive. Ovo je stvar idealno. Idealan mini obrok za užinu i za osveženje. E sad, ako vam ovo nije dovoljno hladno, mada palaka koja stoji u frižideru ne može da bude topla, i maline koje su obrane hladnom vodom isto ne mogu da budu tople. Dobro, nije bitno. Ako želite plus hladnoće, ako želite plus... Kako može hladno da bude plus? Ako želite minus, onda stavite u frižider ili zamrzivač na recimo nekih 15 minuta do pola sata, da se ne bi zaledilo sve. I onda je spremno za jelo. E pa došao je red da se ovo uzbudljivo učenje utorkom pojede
u šta god. Ajde. Da probamo. Zapravo lepo izgleda. A miris to neću da pominjem, to je nešto savršeno. Plazma i maline. Tako miriše. I onda malo osjetite... A sad ne znam kako da vam opišem. Da li znate kakav je... To kiseo miris. Tako miriše, O, čoveče. Malo je kiselo. Savršeno je. Dakle, poželjno je da se, kad se ovako napravi, da se stavi malo u frižider ili u zamrzivač, zato što mu plazma da neki topao ukus. I onda je malo onako, ali može da se jede i ovako, mada ja mislim da je bolje kad se stavi da se malo ohladi. I šećer vam uopšte nije potreban, zato što je plazma sama po sebi slatka i kad se pomeša sa pavlakom, izgubi se taj neki ukus, nešto, da je taj neki preterano kiseli ukus. Više je onako slatkasto, mislim, znate da cheesecake nije onako mnogo sladak, nego je nešto između. Ovo je baš tako. Savršeno je. Ne šta da vam kažem, osim da probate, jer ukusno je, osvežavajuće i idealno je za užinu u ovim vrelim danima. I sad ste na raspustu, pa zašto ne biste radili koje kakve zanimljive stvari, između ostalog i da spremite ovaj Jovanin cheesecake, koji nije ni cheese, a nije ni cake. A vi, ako ste raspoloženi, možete da mi pišete u komentarima ili da mi napišete posebno poruku šta želite da vidite sljedećeg utorka. Da želite da to opet bude neki recept ili da bude možda neki life hack ili beauty hack ili šta god hack. Šalim se. To je to.